Hej čoveče, projekat bez dima. Molim vas, ugasite cigaru. Zašta? Na javnom ste mjestu, zabranjeno da počnete ovde. Pa? Ako je vi ne ugasite, mi ćemo vam pomoći. Hej, ne usuđujte se! A jebem vam! Nemate ništa bolje radite, a? Gospodine, projekat bez dima, molim vas ugasite vašu cigaru. Ej, čoveče! Ugasi je. Dobro, vi mali šupci! Jebat ću vam! Žali mi se čoveče! Sad si mi ugasio zadnju Rekao sam cigaretu! vam da se sklonite od Izbiću mene vam čoveče! Hej, gospođo, imate dete sa sobom? Nije da vas sramota? Slušaj mladiću, sklanje kameru. Mama, donekle su u pravu. Aha, vaš sin je bistriji nego vi. Ugasite cigaretu. Kurac! Šta? Ambulanta, dođite brzo! Neko nek pozove policiju! Dokle je palica? Policija, baš na vreme! To je kamera koju moramo uzeti i razbačena je. Okej, ajde još jednom. Izlazim iz restorana brze hrane, gledam svoja posla. Kad odjednom dolazi čopor huligana. Jedan od njih drži palicu, a drugi ima neki bokser. Hajde čoveče, nisu imali ništa kod nas. Čekajte, pustite je da govori. Sve u svemu izgledali su izopačeno. Ko zna šta su htjeli od mene? A ja sam sama, žena, sa detetom. Tako da sam se uspaničila, adrenalin me udario i istrgnula sam palicu jednom od njih. I herojski se odbranila od preveznjaka. A što se tiče zašto jedan od njih razbio izlog trgovine, to je za mene misterija. Ajde, gospođo, zašto lažete kada je sve uhvaćeno na kameri? U redu, izgleda imamo snimljene dokaze. A gdje je treća žrtva? Ne može da da izjavu. Njegova vilica je slomljena. Ne može da napiše? Ne može da piše. Njegova ruka je slomljena. Isuse. U redu, hajde da proverimo snimke. Aha, pravo je čudo kako je stvorenje poput nje ikad rodilo tako kulturno dete. Odigo je našu kameru i vratio nam je. Inače, bi neko mogao naći i ukrasti je. Da vidimo učitavanje. Vidio sam ovaj spot. Kako ovo sranje? Mariska kartica baguje. Šta se dešava? Stas, daj mi drugu kameru. Aha. Evo. Odvratno! Sa mačkom tabu! Ne znam kako je dospjela ovdje, nije moje! O, da, naravno, sada nije tvoja. Vi, dečki, stvarno delujete ko pervesnjaci. U redu, gospođo, slobodni ste. A šta je sa kompenzacijom za naše probleme? Kakav dan. Poprilično smo sreći što su gličovale kamere. Da, sreća. Hitna, dođite brzo. Neka neko pozove policiju. Palica? Odakle sad palica? O, sranje fjebika! To je druga kamera, zar ne? O, sranje, o bože! To može da se zašije nazad. Haha, mislim da ne.